то. Значи, крећемо нормално у имену Хрира, господина нашего, Исуса Христа, заговором Госпе Фатимске и Краљице Мира, Блажене Девице Марије. Равно из Међугорја, под хладовином Сплитске Палме, многи су у хладовине, а сунце жарко долази пржити с љубављу милосердног срца. Крећемо на мјесто трагедије једног хрватског народа, jedinog hrvatskog naroda, a tragično mjesto se zove ex-Jugoslavija. Znači, dolazimo do mjesta gdje je potopljeno jugo, po prvi put zvanično, službeno je jugo ušlo u dubinu Splitske rive. Moja malenkost, konceptualni splitski optičar, i dalje optičar, i dalje umjetnik, i dalje hodočasnik, po povratku iz oaze Blažene Djevice Marije, Kraljice Mira, nastavljamo sa malim performansom ljubavi za cijeli svijet. To je ono što mogu kao Split poručiti, kao turistička metropola, kao jedan centar dobrote i ljubavi, kao dujno zlato sa neba. Sve se može reći komplicirano i jednostavno.